a u nastavku se družimo sa Bojanom Cvjetićaninom, pevačem slovenačkog rock sastava Joker Out, koji je trenutno na velikoj evropskoj turneji u okviru koje će ovog meseca održati i nekoliko koncerata u Nemačkoj, u Berlinu, Leipzigu, Hamburgu, Kelnu i Minhenu. Ljubiteljima Eurovizije taj bend dobro poznat jer su prošle godine u Liverpoolu predstavljali Sloveniju. Od tada imaju brojne fanove širom sveta, rasprodate koncerte, a sarađivali su i sa čuvenim Elvisom Costellom. O svemu tome više će nam reći pevač Bojan Cvjetićanin. Korzo. Bojane, zdravo, dobro nam došao u našu muzičku Korzo šetnju. Zdravo, bolje vas našao. Nakon Finske, Estonije, Letonije, Litvanije i Poljske, 12. marta ćete u Berlinu održati prvi od 5 koncerata u Nemačkoj. Kakvi su utisci sa dosadašnjeg dela turneje? Pa moram reći da ovo je daleko najveća turneja do sad za nas. Za sad je bila baš i emotivno i fizički spektakularna. Mnogo smo srećni, mnogo smo zadovoljni, publika je krasna, sviramo dobro se osjećamo na bini. Puni smo energije i jedva čekamo i da to onda stavimo u oblik muzike kad budemo išli u studio. Pevate na slovenačkom, engleskom, srpsko-hrvatskom. Kako se publika snalazi sa tekstovima na svim tim jezicima? Pa evo, ja moram priznati da do sad smo već odradili lepi broj koncerata u inostranstvu i većina naše publike stvarno jeste iz država u kojim sviramo. Znači, nije baš da bi rekao da naša publika dolazi toliko iz dijaspore Balkana ili iz Slovenije. Naravno, želeli bi vidjeti što više ljudi iz naše dijaspore, ali čudno je vidjeti ljude koji pevaju na slovenskom ili srpskom, koji inače ne znaju ni reč tih jezika, tako da na to još nismo navikli. Sa pesmom Carpe Diem prošle godine ste predstavljali Sloveniju na Euroviziji u Liverpoolu. Da li ste mogli da pretpostavite šta će se sve nakon toga dešavati? Pa ja moram iskreno da kažem, nama je bila to što se sad dešava nekako ultimativna želja, cilj u kog smo verovali, ali uvek kad veruješ u neke snove postoji 99,9% šanse da se neće desiti, ali stvarno ovo što se sad dešava je onako najbolji mogući rezultat za nas. A reci nam malo o vremenu pre Eurovizije, koliko dugo bend postoji, da li ste i pre Eurovizije nastupali u zemljama regije? Bend postoji od 2016. godine i većinom smo svirali u Sloveniji. U regiji smo imali koncert ili dva i oba koncerta su bila za slovensku publiku na nekim onako tim studentskim izletima i slično. Tako da smo se sa publikom u regiji susreli tek posle Eurovizije. A da li si stigao da čuješ ovogodišnje predstavnike na Euroviziji? Imaš li neke favorite? Za ovu godinu sam si rekao da bi želeo čuti pesme prvi put kad budem gledao Euroviziju, znači u prvom polufinalu. Naravno, nikako nisam mogao da izbegnem slušanje nekih pesama, pošto su mi socijalni mediji preplavljeni sa eurovizijskim kontentom još od prošle godine, tako da neke stvari sam čuo. Čuo sam pesmu Srbije, čuo sam pesmu Hrvatske, naravno pesmu Slovenije u kojoj sam i ja sudelovao. Moram da kažem da su mi sve 3 pesme, i srpska, slovenska i hrvatska, ove godine baš da mi se sviđaju, zanimljive su, različite su, tako da bit će to zanimljiva godina. Prošle godine ste objavili englesku verziju pesme Novi val i to sa čuvenim britanskim muzičarem Elvisom Costellom. Pa reci kratko kako je došlo do te saradnje? Pa ta saradnja je onako dosta neki surrealni moment u našem životu. Sasvim slučajno je kum našeg bivšeg basiste dobar prijatelj sa Elvisom i dao je Elvisu da sluša našu prvu ploču i mnogo mu se svidela. Kasnije kad smo izbacili drugu ploču, Elvis je sam od sebe slušao tu muziku i pesma Novi val mu se toliko svidela da je ponudio da napiše englesku verziju teksta.
i posle 2 sedmice kad smo to potvrdili, nakon 2 sedmice dobili smo mail da ako želimo možemo napraviti saradnju, koji naravno da smo rekli da. Baš lepa priča. Evo u nastavku ćemo čuti vaš novi singl Everybody's Waiting koji je objavljen pre nekoliko dana. Reci nam par reči o toj pesmi koju neki ocenjuju kao vašu najbolju pesmu do sada. Pa Everybody's Waiting je onako, rekao bi, jedan eksperiment našeg benda, pesma koja je, šta se tiče teksta, stvarno rezultat nekih anksioznih napada i panike koju sam počeo doživljavati na koncertima nakon jednog neugodnog iskustva na bini, tako da je sve to bilo dosta stresno, iskreno za mene i ovih posljednjih par meseci. Bina više nije onaj najsigurniji prostor koji je nekad bila za mene, tako da sam te osjećaje nekako morao da izbacim iz sebe i prelio sam ih u pesmu. I momci iz benda su to osjetili i producent je to osjetio, tako da se pokazalo i u samom aranžmanu pesme da nije samo pesma, nego smo je svi dojmili kao neku priču, tako da apsolutno i ja bih rekao da je kao pesma najrazgibanija, najzanimljivija do sad, ima poseban zvuk, nekoliko malo drugčiji od toga što smo radili do sad. Pesma je na engleskom, mislim da je čak i prvi put kad mi se engleska pesma onako posrećila da zvuči dobro i da zvuči originalno i da stvarno izlazi iz mene. Tako da eto, ja sam jako ponosan na tu pesmu i pokazalo se na ovim koncertima da je ljudi jako vole, pevaju, tako da eto. Koliko ti je ona pomogla u rešavanju tog problema sa anksioznošću? Pa rekao bi da apsolutno na neki način pomaže. Imao sam i na ovoj turneji momenat neke panike i anksioznosti na bini i to je završilo u stvari negde u sred pesme Everybody's Waiting, tako da možda deluje kao neko smirenje na mene, tako da ima efekt. Onda je možda najbolje da bude prva na set listi. Da, prva, druga, treća, peta i zadnja. Da. Bojane, mnogo ti hvala što si bio naš gost. Želim ti puno uspeha u daljem radu i uspešnu turneju. I vidimo se u Kelnu 24. marta. Hvala, vidimo se u Kelnu. Kosmo. Bio je to Bojan Cvjetićanin, pevač slovenačkog rock sastava Joker Out, koji je trenutno na velikoj evropskoj turneji, u okviru koje će imati 5 koncerata u Nemačkoj. 12. marta u Berlinu, 13. u Leipzigu, 19. u Hamburgu, 24. u Kelnu i 26. marta u Minhenu. Inače, na internet stranici kosmoradio.de možete pronaći naš koncertni kalendar za 2024. godinu u Nemačkoj, gde su uredno posloženi svi termini sa nastupima muzičarki i muzičara iz zemalja regije u Nemačkoj.